Ćao svima i dobrodošli na moj kanal. Danas snimam jedan malo drugačiji video. Već dugo želim da snimim ovaj video, ali je bio nepotpun i zbog toga sam odlučila da to uradim sad. Želim da pričam o mojoj borbi sa insulinskom rezistencijom, policističnim jajnicima i borbi o potomstvu. Ovo je moja lična priča, nisam doktor da dajem bilo kome medicinske savete, ali ću podeliti moje lično iskustvo i kroz šta sam ja prošla do sada. Nekada jedna iskrena priča može da znači mnogo više nego što mislimo. Naime, poslednjih par meseci sam bila konstantno pod stresom i ne kao da stres bude jedan dan ili dva, nego ne znam da li znate taj osjećaj, nadam se da ne znate i da nemate pojma o čemu se radi, ali onako kada se nesrećni budite, nesrećni spavate, idete, radite sve što radite nekako nelagodno. To je tako trajalo mesecima. Verovatno sam ja pokušavala i da potiskujem to i da se borim sa tim na neki svoj način i da se trudim da budem pozitivna i da ne pokazujem to, ali to me je dovelo do nečega čemu se nisam nadala. Poslednjih meseci sam se i našla u situaciji gde su me drugi ljudi ubedili da ništa ne radim dobro, da nisam dovoljno vredna. Sve što radim može bolje, ali ne na način koji te motiviše, nego na način koji te polako lomi iznutra. Mislim da svaka žrtva sisa i manipulatora razume o čemu pričam. Ono što je najteže jeste da vas takve osobe ne ruše odjednom, nego polako. Nateraju vas da preispitujete sebe, svoj rad, svoju vrednost, svoje odluke i svoj osjećaj za realno. I ja sam u jednom trenutku zaista počela da sumnjam u sebe i da mislim da sve što radim nije dovoljno dobro. Ne samo da nije dovoljno dobro, nego da uopšte nije dobro. Onda odem u neko drugo okruženje gde ljudi kažu da to što radim jeste dobro. Tako da me je to nekako nateralo da preispitujem sebe i u tom nekom periodu moj muž i ja smo počeli da radimo na potomstvu. Zamišljala sam naravno da taj proces bude lep, nežan period koji će sve da bude lako, mi smo mladi, zdravi, živimo zdravo generalno i da će sve biti u redu, ali mislim da je generalno nezdravo biti svaki dan pod stresom i da je to najveći uzrok svega. Ono što sam ja proživljavala u tom trenutku nije dozvolilo da se ta trudnoća desi i umjesto lepih vesti dobila sam dijagnozu. Mislim da je to trenutak koji svaka druga žena doživljava na neki drugi način. Neko se uplaši, neko se zatvori, neko krivi sebe. Ja sam se osvestila u tom trenutku. Sve je počelo kad sam otišla na redovan ginekološki pregled. Doktorka mi je ultrazvukom registrovala policistične jajnike. Poslala me je na dalje krvne analize da uradim, da vidi da li imam insulinsku rezistenciju. Nakon krvnih analiza se utvrdilo da imam ozbiljnu insulinsku rezistenciju. Poslala me je endokrinologu. Endokrinolog mi je dao propisanu terapiju i ja ću sledećih 6 meseci piti svaki dan lekove. Ono što je mene posebno pogodilo jeste reakcija okoline. Govorili su mi da je to sve do ishrane, da ću ja to sve lako da sredim. Ja sam poslednjih godinu dana pre nego što sam saznala da imam insulinsku rezistenciju zaista vodila računa o ishrani, ali me je jako pogodilo to što nekako ljude ne zanima. Najbolje tako da kažem. Neko nikoga ne zanima. A ti imaš nešto što te muči. Nekada ljude najviše uguši ono što nemaju podršku i ono što ćute. Umesto da neko pita kako si, da li ti treba pomoć, da li se plašiš, šta mogu da uradim za tebe. Često dobijemo savete koji zvuče kao osuda i nerazumevanje. I to zna nekada da boli. Ja sam nakon pregleda i analiza dobila terapiju. Počela sam da pijem uveče glukofaš od 750 mg uz obrok, a ujutro pijem Inofolik kombo kapsule po preporuci naravno mog endokrinologa.
promenila sam način ishrane, tačnije prilagodila, izbacila sam belo brašno, krompir, beli pirinač, ali o tome ćemo pričati ako vas interesuje u nekom novom videu da snimim šta je sve to što sam ja izbacila i kako se sada hranim. Ono što je za mene bilo najvažnije jeste da sam posle uspostavljene dijagnoze, umjesto da krenem u teretanu kao što mnogi misle da treba, ja sam krenula kod psihoterapeuta. Mislim da sam samo predugo bila u nekom sistemu preživljavanja. I sada mi jako pomaže to što idem kod psihoterapeuta i učim se da, iako ne postoji podrška, da budem podrška samoj sebi. Psihoterapija mi je pomogla da shvatim koliko sam zapravo dugo ćutala, gurala stvari pod tepih. Pomogla mi je da shvatim koliko sam dugo pokušavala da budem jaka i funkcionalna, a iznutra sam se raspadala. Da ne dozvolim da tuđa manipulacija postane moja istina, da nađem mir i ponovo samu sebe. Mislim da se o ovome malo priča, ali mi žene puno ćutimo i ćutimo o svemu, o onome što nas muči, mnogim nekim stvarima, a to zapravo nije dobro za nas i na kraju se ispolji na ovako neki način. Mogu da kažem isto da mi je u svemu ovome postao velika podrška moj suprug koji se uključio u priču i podržava me i oko ishrane i oko psihoterapije i svega. Tako da vam je očigledno dovoljna samo jedna osoba koja će da vam bude podrška, a to je jako bitno kada dolazi od, naravno, bračnog partnera. Znam da se puno žena suočava sa ovim problemom. Policistične jajnici, insulinska rezistencija, pitanja kada će beba, kada će prinova, negativni testovi za trudnoću i mnoge druge stvari. I znam da sve to može bude jako teško. I zato želim da ovaj video bude za sve nas koji preživljavamo sve ovo i ćutimo. Ako prolazite kroz nešto slično, pišite mi u komentarima vaše iskustvo. Verujte mi da sve čitam i da mi je stalo šta ćete da kažete. Nekada podrška koju trebate možete pronaći i kod stranca koji prolazi isto što i vi. To sam ja naučila na društvenim mrežama. Nadam se da će ovaj video pomoći nekome. Ako se samo jedna žena bude osjećala manje sama nakon ovog videa, to je uspeh za mene. Čuvajte svoje zdravlje, idite na preglede, verujte u sebe i nemojte da dajete da vas bilo ko slomi, vredite i niste sami. Lajkujte i subscribe-te se na moj kanal.